Uvek je bolje sporazum. Uvek je bolje sporazum. Ne razumem uopšte šta znači zamrznuti konflikt. Sporazum razumem, zamrznuti konflikt, konflikt ne razumem. Tako da, to je to, vrlo jasno. Treba napraviti sporazum. Normalno da je bolje da se Srbija odluči za zamrznuti konflikt i da sačeka promene na međunarodnoj političkoj sceni. Kompromis je uvek moguć ako ljudi žele da naprave kompromis. Kada Amerika brani svoje nacionalne interese, onda zastupa stav da nema pregovora sa teroristima. Isto tako i Srbija ne treba da pregovara sa albanskim teroristima koji su okupirali Kosovo, što znači da je nemoguće da se postigne kompromis između dželata i žrtve. Ne. Mislim da je to pogrešna politika, pogrešna ideja. Teže je realizovati razgraničenje Srbije od Kosova, od srpske istorije, od Dečana, Pećke patrijaršije, nego razgraničenje Srbije od predsednika koji upravo sa tezom o razgraničenju krši Ustav i to nažalost nekažnjeno. Po meni treba napraviti novu konferenciju koja bi u stvari posmatrala ne samo odnose Beograda i Prištine, nego možda i šire i prosto uredila ovaj deo Balkana na novi način. Bilo bi dobro kad bi postojali uslovi za normalan dijalog. Međutim, u vlasti u lažnoj državi Kosovo i isto tako u vlasti u lažnoj državi Srbiji, nalaze se ljudi koji su deo problema, a ne deo rešenja. Mi o tome ne odlučujemo. Kosovo treba da dobije stolicu u Jedinim nacijama, u istom smislu u kome treba i ISIS da dobije. Ne bi bilo korektno da međunarodne institucije albanskim teroristima odobre ono što zabranjuju arapskim teroristima. Zavisi na koji način će biti postignut. Ako se napravi ono što smo pomenuli, dakle neka konferencija, ne treba referendum. Srbi su se već nekoliko puta kroz istoriju izjašnjavali na referendumu u Kosovu. 1389. 1912. 1999. Ja sam uveren da bi i ova generacija, naša generacija, dala isti odgovor na pitanje da li je Kosovo deo Srbije. Rešenje. Ja mislim da je Kosovo rešenje za mnoge naše probleme. Kao svaki Srbin, o Srbima, o Srbiji, o srpskoj istoriji, o sebi, ne mogu da mislim, ne mogu da pričam bez Kosova.